czy tam buty z Letycia. Czekaj, chyba uwodna Letycia. Znaczy, mój soccer jest lecz okończ. To znaczy, to znaczy. Jego żele, znaczy, rakuje, na czym to wyklęć, jak nie dałeś łata. Sad, Sad, staro, ma każdy, to są sterile. Ale mogę naprawdę dieć. Macho, i to bit. Ti, tvoji proteini, steroidi, tarantana. Hoću, hoću. Upravo idemo kod njih sad. Hoćemo reći da usvajamo dijete iz kod to usvajamo dijete? Pa ne znam, hoćemo samo što možda reći. Stari. Da, sam stari. Pa ćemo... Šta će da bude? Ja stvarno pitam kako će se ovo odgovoriti. Gdje ćemo? Ćao. Neki radim kod doktora, pa smo je ono pošalo dijete. I onaj... Nešto nije niz dobro nalaz. Kod meni je. Spermiogram radim, pa mi je loš. Trebamo to ko ne mogu napraviti dijete. Tako da. Eto ti je sve pilet, jedan i prašak. Pa ima opća nešto li skupo neki lekcije iz odnekli da te vrati po boljša. Da se vrati u normalu, ali 1000 maraka je nekako. Ja sam se tome nadal, vjerujem. Životelj sam. Da ćeš nekad možda tako nešto reći. Ne bijaš, ja sve gleda, nemoj te govna ti, hoćeš ti, ne znam ja ti, znaš, puno je to vitamina i govna, ma nakon kad ti luka i krompira, jelo ti sve više bildanje i tegovi, možeš ti ići sve, ali eto imaš masi, imaš sve održava i male voze. Treba misliti na to djeca. Pa dobro, što ako ne mogu, ne može od Boga. Pa ćemo usvojiti mi dijete dobro. Eto, futi to. Pa šta, uja kad ne može dijete napraviti. Šta ću struko odraviti, neću se 48 godina sve izlapi. A šta ruču dijete veže, pa kod tamo da usvojim? Dijete. Mislim, ja stvarno ne mogu živjeti za misperfit. Stvarno, to meni znači... Pa dobro, ako se ne mogu ni poprati situaciju, jebio. Šta ti kažeš? Ne znam, zanimljeno sam. Это вот.
ti trebaš poboljšati sranu. Ha? A to što može i sranu poboljšati, te trebaš i ti. Pa samo ideš pijet nije veća da cijel godinu. Godinu. Naš isto. Treba sad jedi sve. Bože, je to ušlo, malo je šalje. Pa si ljud? A? Jesi ljud, rekao? Što? Pa sam sam biti malo više ljud. Zašto? Pa kad kažem ovo. Pa šta će? Mi drago nije. Dokad ćeš me mocovariti i gnjaviti. Da nema dana, čovjek nema problema, stvarno. Da se to, ne znam, da sam u ratu ubijao djecu i silovao curice, možda mi ne bi ovako dao mi bolje. Ja mislim da smo ga sad nastradali. Ja mislim da smo ga nastranjali sad. I ja mislim. Od mene, jel? Kad kažem da tamo kamera snima, da znam da pa to taj bakcu. A ti je se naljutio, je! Evo da. A mene sumnio što ja sam te ovako lovite, znam kad se puniš obore ga vaza, ono krenu. Šta sam mislila? Jesi ti mislila da pokra? Evo ga, ideš. Vidi kako ti mene pogleda nešto, dok je stvarno, u što sve išti? Ma ti. Pa što ono, što si ti da dobro? Ajma, čo mi djeli. Pa nasmi se, nasmi se.